Nova oprema za bolju zdravstvenu zaštitu žena u Pirotskom domu zdravlja već se koristi i veoma je značajna. Jedan od najsavremenijih ginekoloških stolova koji je multifunkcionalan. Mi imamo i puno žena koje ne možemo da pogledamo na klasičnom stolu zato što ili imaju problema sa kičmom ili imaju problema sa operaciju kuka ili neke druge zdravstvene probleme. Tako da ovaj sto ima takvu funkciju da može da se spusti, da žena bukvalno iz invalidskih kolica može na njemu da sedne. Značajan i novi CTG aparat za pregled trudnica u poslednjim nedeljama pred porođaj. Aparat preko mere funkcije mozga bebe, preko funkcije srca bebe, mi možemo posredno da zaključimo u kakvom stanju se nalazi centralni nervni sistem bebe. Savremeni medicinski aparati nabavljeni su kroz projekat koji realizuje Savet za populacionu politiku Pirota u saradnji sa Ministarstvom za brigu o porodici i demografiju. Ugovor o donaciji potpisale su direktorka Doma zdravlja Suzana Stanković i predsednica lokalnog saveta Milena Dimitrijević. Znamo kakva je situacija i puno puta nam je skretena pažnja i pričali smo o tome na Savetu za populacionu politiku da je oprema službe za zdravstvenu zaštitu žena stara, da je treba zanoviti i ovako na ovaj način je grad Pirot doprineo da ta oprema bude zanovljena. Naš je cilj da Pirot kao grad raste, da imamo što više dece i zato nam je potrebno da zdravlje naših žena ne bude ugroženo, da se pre svega preventivne aktivnosti realizuju, da se skrati vreme čekanja na pregled, da budu češći pregledi ukoliko je to potrebno, a sve to ova nova ginekološka oprema upravo zadovoljava ove kriterijume. Vrednost opreme za dom zdravlja je oko 1.145.000 dinara. U sklopu projekta radi se i rekonstrukcija zgrade vrtića Neven sa vrednošću radova od oko 18 miliona dinara.